Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli. Pratite još jedno izdanje emisije Odgovorni. U večerašnjoj emisiji govorimo o raku dojke s obzirom na to da ova bolest sve više uzima maha u našoj zemlji. Međutim, u večerašnjoj emisiji govorit ćemo o ovoj bolesti iz nekog drugog ugla s obzirom na to da sve veći broj stručnjaka za ovu bolest kaže da je ona pre svega bolest duše, a i tela. Gošća u studiju Belimi televizije je profesor doktor Slađana Filipović. Ona je onkolog, internista, endokrinolog, počasni predsjednik udruženja BISER, udruženja koje okuplja i žene obole od raka, ali i lekare koji upravo rade na suzbijanju ove bolesti. Dobroveče, dobrodošli. Hvala vam puno što ste odazvali pozivu Belimi televizije da govorimo o ovoj vrlo aktualnoj temi iz nekog drugog ugla, s obzirom na to da zaista sam negdje ja ubeđena da zapravo kad se ženi dogodi ova bolest, prvo pitanje koje sebi postavi je zašto baš ja, je li tako? Baš tako. Zaista, duhovno-psihička matrica prethodi svakoj bolesti, ne samo raku dojke. Ali u onkologiji posebna simbol ima dojka, vidjet ćemo u toku emisije zašto, pa ta duhovno-psihička matrica prethodi fizičkom ispoljavanju i raka dojke. Inače, još davno je Nikola Tesla rekao neprihvatanje duhovnosti u bilo kojoj teoriji pogrešno je. Čak izvesno je danas da svaka bolest od kijavice do raka predstavlja psiho, neuro, endokrino, imunološki poremećaj. Ništa ne nastaje samo od sebe. Znači, duh vlada telom. Znači, duh zaista vlada telom. Profesorka, ali možemo li se vratiti na ono moje prvo pitanje koje žena postavi sebi kada joj se dogodi ova bolest, zašto baš ja? Da li postoji negde psihološki profil žene koje se dogodi ova bolest koja možemo reći da u 98 slučajeva je sada hronična bolest. Sa tim se živi, je li tako? Bez daljeg. E sada, da li je to neka osoba koja je previše brižna, koja više razmišlja o drugima nego o sebi? Dajte nam profil osobe koja je negde u riziku. Tako je. Jako ste u pravu. Posebno je to karakteristično za rak dojke. 30% i više žena obolelih od raka dojke navodi neko rušenje u porodici, pre svega sa partnerom. Ali ne u smislu neke... Razvoda. Pa čak ne mora da bude izdaja. Totalno krah porodice od idealizacije do rušenja. Izdaja u porodici. Nije to prevara za jedan... Fizičke prirode nije bitna toliko, nego... Da, nego je kompletna izdaja koja, to su neke dugogodišnje paralelne veze ili već svakakve stvari, to totalno ruši ženu, a vidjet ćemo da, ne zbog toga što sam i ja bolesna od raka dojke, nego to je više nego izvesno od raka generalno, a ne samo raka dojke. Najčešće oboljevaju jako dobri ljudi. Znači, oni ljudi koji vole više sebe, više druge nego sebe. Zapravo nikad nisu ni upoznali, nisu dozvolili da sebe upoznaju koliko su okrenuti drugima. To su veoma socijalno uklopljene osobe, osobe koje će nuditi pomoć ako im niko ne traži, osobe koje će sve probleme i najbližih, i ne samo najbližih, natovariti sebi na rame i uz osmeh ne samo nositi, pokušavati da reše te probleme. Nisu mirni ako ne reše svačiji problem. Samo nemaju vremena da vide sebe i da sebi bilo šta pruže. To su osobe koje će brinuti, a ne dozvoljavaju da niko o njima brine. Organizovat će sve i svašta. Jako su perfekcioniste, su odlični organizatori. Imaju ogromno razumevanje, imaju izuzetnu empatiju, darežljivi su, u tome uživaju i to je sve lepo. Ali egoizam je deo ličnosti. Nije sporno ako ga malo potisnemo, ali ove osobe su ga totalno potisnule. I po principu ekspres lonca, što više potisnu različite neprijatne događaje koje nisu uzvratili. To su osobe koje se ni sa kim nikada nisu posvađale, koje su
do uveče, bez obzira što za neku neprijatnu situaciju ili svađu, zaista nisu odgovorne, do uveče će zaključiti da su ipak nešto oni tu odgovorni i nalazit će hiljadu načina kako da tu situaciju izglade i da razgovaraju sa svima i da budu prisni, i to su osobe koje ne umeju da procene druge osobe. Da li hoćete da nam kažete da je u takvim situacijama bolje odgovoriti, znači ništa, ne prepuštati slučaju i samo tako staviti to pod tepih, izgrađivati te odnose, već treba... Tako je. Rešavati konflikte. Suština je ne potiskivati, ne unositi u sebe. Negativno je ne. Mi to nismo otpustili. Mi smo to sakrili od sebe. Mi više patimo nego što želimo. Mi ne želimo da to niko i vidi. Te osobe su nasmejane, pune energije, čini vam se blago njima. A unutra su natovarile Boga Oca bez da su uzvratile. Ne, ja ne kažem da treba da vrate udarce, ali mogu da kao ovo me je jako iznenadilo i ovo nije u redu sa tvoje strane. I ja to više nikad neću da dopustim. Ne. One nemaju crvenu liniju dok li idu. Oprostit će svima i ono što zaista ne treba da se oprosti. Radikalni oprost je izlečenje. To je u redu. Ali sebi da oprostimo što smo takvi. A ne da ne uzvratimo ono što zaslužuje da bude uzvraćeno. Ako ništa drugo, treba da uzmemo prahir i da tučemo po dušeku, ako nemamo ništa drugo. Pa jeste. Ili da se bavimo boksingom. Izbaciti negativnu energiju na taj način. Ili eventualno upisati boks, na primjer. Tako je. Zato što će sve to nataloženo jednog dana će odreagovati telo i to će buknuti u neku bolest, a nažalost ne retko baš u rak. Ali šta vi pokušavate nama da kažete? Da zapravo taj stres koji je pritajen u nama će u 99% slučajeva ipak izaći kroz bolest, jel da? Izaći će, to će možda biti običan naziv. Možda ćemo zbog osjećaja krivice, ove osobe stalno imaju osjećaj krivice bez krivice. Možda će pasti pa da slome neki nogu, ruku. Uvijek treba da se pitamo zašto. Zato što misle da ne zaslužuju da dobro žive. Nemaju lepo mišljenje o sebi uopšte. Ne cene sebe ni malo. Ali sve druge zato preuveličavaju. I previše cene. Maločas ste citirali Nikolu Teslu. E sada da to malo bolje objasnimo kada kažete duh vlada telom. Znači ukoliko ste vi negde u skladu, dakle, sa prirodom, ili tako, sa samim sobom, onda ste više otporni, pretpostavljam, uopšte na bolesti ukoliko nalazite, dakle, lepotu u nekom svakodnevnom životu. Tako je. Suština je da održimo svoj imuni sistem, da imamo ravnotežu duha i tela i da se hranimo malim zadovoljstvima, ali i ličnim. Ove osobe se raduju da obraduju svakoga i to je jako lepo. Zapravo, majčinski se odnose prema svima. Ne samo prema svojom detetu ili deci, nego prema svima. Nemaju selekciju uopšte. I iznenade se mnogo puta i kažu, zar je moguće da mi ta i ta osoba to i to priredi? Ali ne naljute se, ne uzvrate ni razgovorom neprijatnim, nego će prevazići to i razgovarati opet najnormalnije i toj osobi 100 puta učiniti novo. I dobro. Mislim da će gledalcima biti interesantno da zapravo nam nešto više kažete o dojci kroz mitologiju. Pa upravo se, to je jako interesantno. Kraljica Amazonki u davninama je sebi odsekla desnu dojku da bi lakše fiksirala luk i strelu i... Neverovatno. Da. Da bi bila ravna muškarcima u lovu životinja. Zatim su Amazonke sakatili ćerkama dojke da bi ih bolje pripremile za život. To sve nalazi se u kolektivnom nesvesnom svakog od nas. Svako od nas ima kolektivno nesvesno, familijarno nesvesno
i lično nesvesno. Sve to u nama. Kako god da nam se činilo ova doktorka ne zna šta priča, to je zaista tako. A zatim, kako je vreme prolazilo, kako se stvorilo taj negativni odnos prema ženskoj lepoti, prema ženstvenosti uopšte. A poznata je izreka da kao što žena u svom telu stvara dete, kao što je Bog nas stvorio. Tako. Žena je u ovom slučaju i kao što podsvest stvara svest, tako žena stvara dete u svom telu. Žena je u ovom slučaju izjednačena sa podsvešću, a muškarac je u ovom slučaju projekcija svesti, a žena je projekcija nesvesti. Svako od nas neprijatne događaje, traume od najranijeg detinjstva, pa kroz ceo život gura u podsvesno. To stvara agresiju, sve te agresije, bez čuda, šta smo izdoživljavali, pa potisnuli, to ide u podsvesno. Zapravo, muškarci se osjećaju besnim, ne mogu da nose taj bes, sve su gurnuli u podsvesno, a podsvesno je žena. Projektuju sve to na ženu. Tako? Mm-hmm. Žena je podsvest i dolaze do ideje da taj bes mora da kontrolišu, a to je žena. I ženu treba kontrolisati. Mm-hmm. Kroz vekove, kao što znamo, u islamu su žene bila okovane, maltene. Mm-hmm. Kroz patrijarhat, šta se dešavalo sa ženom? Pa se kaže, ono što je kralju rob, to je žena mužu. Mm-hmm. Žena je naučila da trpi, da gubi sebe iz straha. Da. A mi smo poslušni iz ljubavi, a ponizni smo iz straha. Kroz patrijarhat žena je postala jako ponizna. Ali se ovo taloži, sva njena nezadovoljstva, nemogućnost da radi na sebi, na svom ličnom putu i razvoju, jer je ona praktično svojina tog muža, nažalost svekra i svekarve, otkud to da svekarvu zove mama? Samo nas jedna majka rodila i niko nam više nije mama. Pa otkud to? Pa odatle. Iz patrijarhata. Mm-hmm. Jer je ona vlasništvo muža, to je njegova mama. Mm-hmm. Pa onda i njena. Pa mm-hmm. Dakle. Sve se to taloži negde tamo i kad se dovoljno iscrpi energija kojom mm-hmm. pokušavamo da savladamo sve te neprijatnosti, sve te tuge, poniženja, da se borimo sa tim, odjednom dođe do sloma imunog sistema, telo odreaguje, ali opet ne šaljemo celu sebe u borbu sa tim, nego šaljemo svog predstavnika, to je telo, da se bori sa tim rakom dojke, jer je telo i odreagovalo. Mm-hmm. Pričat ćemo zašto baš dojka. Šta se sad dešavalo kroz razvoj? I ovo je interesantno. U praistoriji doktori, isceljitelji, su nosili duge haljine, nisu nosili pantalone. Vidimo to na slikama u različitim muzejima. Zašto? Da bi se dotakli duše tog čoveka. Jer je podsvest, duša izjednačena sa ženom, a žena nosi haljinu. I zato su oni u haljinama. Da ne bi lečili samo telo, da se dotaknu i duše. A onda kulminacija se dešava u srednjem veku, to su ostaci inkvizicije, to kolektivnog ludila, iz ovog straha od žene u stvari i kontrolisanja žene, jer smo u podsvest sazbili, posebno muškarci, sve negativno što smo mogli i to projektovali na ženu, jer je ona jednaka
jednaka podsvesti, dolazi do toga da, zamislite, dojke su do tada nazivane zlatnim poluloptama ili loptama. Otuda, kasnije kad odrastemo, mi volimo okrugle obruke, od jabuke do okruglog stola. To se smatra ravnotežom. Zašto su stolovi okrugli u diplomatiji? Da tu bude neke ravnoteže. Volimo okrugle oblike, to je vezano za dojku. A onda, oni su ih nazvali paklenim kuglama u vreme srednjeg veka, posebno u katoličkim zemljama, i to je najviše izraženo bilo u Nemačkoj, pa i u drugim katoličkim zemljama. A verski fanatici su dotle išli, bradavice su se prethodno nazivale pupoljcima, a oni su ih nazvali bradavicama. Kako je ogavno da stavite bradavicu u usta? To je da izazovu odvratnost. Zatim, dekolte se nazivao paklenim prozorom, a privlačna žena privlačnom vešticom, zavodljivom vešticom. Do te mere su išli ti fanatici da su sprečavali devojčicama razvoj grudi, svoje deci, tako što bi u pubertetu, kad se grudi razvije, u toku noći svojim ćerkama stavljali olovne ploče na grudi. I to je u našem kolektivnom nesvesnom. A onda nekako su žene ženskim pokretom prepoznale šta se to sve dešava, pa su dojke izjednačavale sa biserima. Otud naziv našem društvu žena sa rakom dojke u Nišu, društvo se zove Biser. Te žene koje su pokrenule sve ovo, sad su se malo zaigrale zaista previše, pa se otišlo u drugu krajnost. A ta druga krajnost koja karakteriše 19. posebno 20. a u ovom 21. veku izgleda da će doći do dekadence, a to je da se žena svodi na tri mere. Obim, grudi, struk i kuk. Nema duhovnosti, nema ličnosti, nema ničega. Silikoni napred, silikoni pozadi, silikoni ovde. I to su postale karikature. Znači, mora da uspostavimo meru, nisam ni protiv čega, ali nije dama u tome što će se pokazati fizički različitim improvizacijama, ugledajući se na Hollywood, to je dekadenca. Ne rade, mlade devojke treba da čitaju, da rade na sebi, da se oplemene, da imaju dušu, duša nosi telo. I svoj neki personality. Pričat ćemo o tome nešto kasnije, samo da vidimo da li je dojka majčinski omeđena seksualnost. Dušica, jeste vi ovo doktorirali, pa me ovako pitate šta je ovo? Ne, jeste me spremili za ovu temu. Šta sam vas ja spremila, ja sam zatečena ovakvim pitanjima, ali hvala vam. Jeste. Jeste. Zašto? U medicinskoj terminologiji dojku nazivamo mama. Ona se u latinskom kaže mama. To ništa nije slučajno. Prvi podoj, kad je žena u drugom stanju, kako raste plod u njoj, tako rastu i grudi. I u vreme porađaja spremne su da hrane bebu. Već su dojke pune mleka. Prvi podoj za bebu i za majku predstavlja fascinaciju, poseban doživljaj i posebnu sreću. To nas prati celog života. Zato decu treba dojiti, decu treba grliti, dete nikad ne plače bez veze. Neverbalni kontakt je više od toga šta ćemo mi detetu iznad kreveta ili iznad kolica da ispričamo. Dovoljno je da ćutimo, ali da ga zagrlimo. To je jako važno. A da ne pričamo o dojenju koje je ekstremno važno, zbog tako se uspostavlja veza između majke i deteta. Ali šta se dalje dešava? Kad se poraste, mnogi žene obično bi
se trče muškarcima na vrat, oko vrata, tražeći sigurnost. A muškarci vrlo rado hrle na grudi. To je majčinski omeđena seksualno. Zašto? A njima, od onim muškarcima, a nije ih mali broj, kojima je od genitalnog seksualnog odnosa značajnije emotivno zbrinjavanje, značajnije su da pronađu žene sa jako razvijenim grudima, da se tu nekako sakriju, ušuškaju, utople i da budu emotivno zbrinjani. Ti muškarci u ženi traže majku i očekuju od nje da brine o njihovoj zajedničkoj maloj deci i o njemu kao velikom detetu. Od glave do pete da brine. Ona više nema sebe, ona ima svoju malu decu i ovo veliko dete. Celog veka. Vidite, to je vrlo interesantno. I ovo veliko dete. Da. Samo jedna mala digresija onda kada ste rekli o dojenju. Postoje recimo mame koje čak doje dete i do treće, četvrte godine. Šta vi mislite o tome? Da li je to poželjno, normalno? Mnogi kažu da treba posle godinu i po dana zapravo prestati sa dojenjem deteta. Šta vi mislite? Pa ja nisam dečji psiholog, to bi oni kompetentni odgovorili, a moje lični stav je ovo što ste vi kazali, dovoljno je godinu, godinu i po dana. Jasno. Dovoljno je. Jasno. Pravimo pauzu, gledamo reklame pa ćemo onda nastaviti razgovor. Hvala. Reklame. Dobrodošli nazad, pratite emisiju Odgovorni, gošće Belami televizije, profesor dr. Slađana Filipović, onkolog, internista, endokrinolog, govorimo o raku dojke, ali iz jednog sasvim drugog ugla. Profesorka, da nastavimo tamo gde smo stali, kada govorimo zapravo o pacijentkinjama, šta bi zapravo svaka osoba koja je zapravo obolela od raka trebalo da zapita sebe? Mnogo toga treba da pita, zato što je... Da li je to negde signal da zapravo ona kroz život nije išla slušajući samu sebi i udovoljavajući zapravo sebi, nego više drugima? Mada smo i o tome govorili u prvom delu emisije. 10 za onkologiju, čudo jedno od vas. Ali ovo je više psihologija, je li tako? Ovo je sve istina šta vi mene pitate. To je istina, znači rak dojke, svejedno da li je osoba, posebno kod mladih, a i kod starih, je alarm da negde ta osoba nije išla svojim putem. Nije završila svoju individualizaciju, nego je iz one grupe čini sve drugima, ništa sebi, ja ne postojim, ja ću biti i ponižena i svakakve gadosti će mi se priređivati, a ja ću sve isto zadržati. Znači, zašto nije išla svojim putem? Najverovatnije da i to je model možda iz porodice, od svoje majke nasledila takav model, model podsvesni iz ovih, gledajte šta smo gurnuli u podsvest od Amazonke koja je sekla dojku, preko inkvizicije i stavljanja olovnih ploča na dojke, do ovakvih pogrtnih naziva, do svega toga, sve to i lične karakteristike, svi se mi razlikujemo, ovakve osobe najčešće privuku narcise, a ne retko, naravno, to je najžalosnije, a to je osobe koje imaju maligni narcisoidni poremećaj. Njima ne možete da udovoljite da se na trepavicama postavljate od jutra do sutra. Oni kao magnet privuku baš ovakve. Da se polože i ovi da ih gaze celog veka. I na kraju odreaguje. Žena je negde u dubini svesna da to nije njen put uopšte. Ali ne može da se izbori. Ona je sebe ubedila. To ubedila, to znači ušla u bedu sama. Niko je nije tu terao. Sama je prihvatila sve to. I to su osobe koje ništa ne menjaju. Ta mam posla muža da promeni. Ta ne promeni ni frizerku, ni krojačicu, ni gde će na more, ni gde će, šta će da nosi. To je sve isto.
te osobe ne menjaju ništa. To je vrlo interesantno da o čemu govorite. Da. Znači, bukvalno ništa ne menjaju. Bukvalno ništa. I na osnovu nekih sitnica možete zapravo napraviti psihološki profil. Svaki... Što kažete, ne menjaju frizera, ništa ne menjaju obuću, odeću, stil. Svaki signal za promenom beže daleko od takvih signala. To znači nedostatak samopouzdanja. Ne žele da prepoznaju takve signale za bilo kakvom promenom i održavaju zonu komfora. A ta zona komfora je toksična. Oni su svesni da to nije njihov život i to nešto ništa nije kako treba. Ali one su tu za sve, samo ne za sebe. I kad se na kraju razbole... Onda postoje pitanje zašto baš ja? A onda se pita zašto baš ja? I najbolje je da paralelno sa lečenjem tela, a danas su što pre otkrijemo, naravno, to je bolje, pa ćemo obezbediti da žena živi svoj normalan život koja da nije obolala od raka dojke. Da, da to bude hronična bolest. I ovom prilikom apel kao i uvek, da devojke od 20. godine, pa nadalje, i sve žene, dok su žive, jednom godišnje, nađu nekoga od nas koji se bavi dojkom, ima drugih bolesti dojke, 10% je raka dojke, sve ostalo su dobročudne promene, ali jednom godišnje treba da se uradi klinički pregled dojke od onih koji se time bave, nas je dovoljno u Nišu, zatim ultrazvuk dojke i starije žene od 50 godina na 2 godine da urade jednu mamografiju. Pa zar je to mnogo? A sačuvat će sebe da budu u srećnim porodicima, u sreći će svoju decu i svoju unučad. E sad, profesorka, kad imate jedan takav pregled, šta vi prvo pitate i ustanovite, dakle, rak, šta vi prvo pitate svog pacijenta? Da li, često se govori o genetici, da li prvo pitate da li ste imali nekog u porodici? Da, obično. I kad govorimo o screening programima, obavezno pitate to? Obavezno pitamo da li imate ikoga u porodici obolelog od raka dojke, a pošto isti geni, neki brka 1, brka 2, sad ima panel tih gena odgovornih za genetski rak dojke. Pitam, oni su isti i za rak jajnika, a mogu da izazovu i rak debelog creva, maligni melanom i rak pankrasa. Onda sve ovo naređamo i rak prostate. Znači, a od raka dojke boluju muškarci. Jeste 1% u odnosu na žena, ali opet, kada je muškarac u porodici bolestan, obavezan genetski skrining. Znači, treba da se da krv i da se urade ovi testovi, to može i u Nišu, a to može svuda u našoj zemlji i neophodno je, posebno mi insistiramo da se podvrgne genetskom testiranju mlada osoba, ako u porodici ima neko rak dojke, a mlađi je od 40. Ali čekajte, recite nam u startu, izvinjam se što vas prekinem, na prvom mestu ko? Ukoliko je majka i ukoliko je tetka? Majka. Majka, baka i tetka sa majčine strane. Tu nam recite, možda gledalci ne znam. Majka, majkina sestra. Tako je. I mamina majka. A zbog čega se gleda majčina strana? Ma gleda se i očeva strana. Dobro. Najbezveznije je da i sa jedne i sa druge strane bude. Ali uvek to je posebno važno ako je ta osoba koju pitamo, koja je došla na pregled, mlađa od 40, još gore mlađa od 30 godina. Ako u porodici ima koja je bolovao majka, tetka, baka, a razbolili se tako rano, to je jedan od signala da najverovatnije će biti genetski uslovljen rak. Od cele pojave raka dojke samo je 10 do 15% genetski uslovljenog. Ali ako nasledi sin ili ćerka, onda je za njih rizik, pošto su nasledili taj gen, da se isto razbole od raka, dojke, na primjer, veće od 85%. Nastavit ćemo u tom pravcu. Imamo dvoje gledalce na liniji, veliki je to procent, 85%. Za osobu rizik. Za osobu rizik. Ali reći ću vam, ima prevencije, kao što nema prevencije, generalno za njih ima. Samo da ispuštujemo gledalce, izvinjavam se. Halo, dobroveče. Halo. Poštovanje, izvolite, gospođo. Dobroveče. Dobroveče. Ovde Vesna. Da? Jedna gospođa koja je operisala pre 2,5 godina kancer leve dojke. Za sada je dobro, svi su rezultati u redu,
do sada sam se javljala na 3 mjeseca na redovne kontrole, a želela da se zapitam doktorku koju izuzetno cenim i zaista pratim i zvanjena i glaganja do sada, evo, toliko vremena. Hvala. Kako može da objasni moj slučaj? Ja nisam imala nikakve bolove, pri samom pregledu ništa nisam osjetila, samo su na mamografskom pregledu rekli kao nešto nam je sumnjivo i to je ispalo za 2,5 mjeseca, je toliko eskaliralo da je moralo da se odstrani dojka. Hvala vam. Da, odgovorit će vam profesorka. Prijetno, samo da čujemo još jednog adoce. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite, u programu ste. Nešto nije bio u redu sa telefonskom linijom. Pozovite još jednom. Nismo čuli koliko gospođa ima godina. Nismo čuli, ali smo rekli da nije imala nikakve bolove. Tako je. Rak, to je neka dogma u narodu. Ako boli, je... Nema to veze, boli, ne boli, može da bude rak i može da ne bude rak. Mi ni danas ne znamo uzrok mnogih malignih bolesti, pa ne znamo ni uzrok raka dojke. Ono što izvesno znamo, da je najveći pospešivač raka dojke ženski hormon estrogen. Znači, ono što molim da izbjegavamo, to je druga kontracepcija u periodu dužem od 5 godina posebno, može u nekom kratkom periodu, bolje je fizička zaštita. Ne bih preporučivala substituciju hormonima u klimaksu. Šta je klimaks? Je fiziološko stanje kao što je i pubertet. I treba da se pripremimo i da to podnosimo. Treba nam dodatno angažovanje, to je period kad žene idu u penziju, pa još ulaze u klimaks, i onda su totalno van sebe ili padaju u depresiju, muče ih oni, topli talasi, nervoza, anksioznost, manje vrednovanje sebe zbog cele te situacije. Međutim, treba da se okupiraju, da imaju društvo drugarice, da se šetaju, da nađu neka zadovoljstva sitna koja će ih i posao da čuvaju unučiće pre svega, i da to bude preokupacija, da ne misle na ove simptome klimaksa. Ima i drugih, još niz tih parametara koji mogu da pospeše rak. Ali zašto se neko razboleo od raka bilo koje lokalizacije, u ovom slučaju dojke, niko, ne ja, zaista onkološka javnost, svetska, na to pitanje još nema odgovor. Inače bismo imali lek. Mi imamo izuzetne lekove, iz godine u godinu sve efikasnije, pa obezbeđujemo da se do dugi niz godina, praktično svoj prirodni vek doživi sa rakom dojke ako se na vreme otkrije. Ali ipak to je hronična bolest i nismo izlečeni. Jasno. Imamo dvoje gledalce. Halo, dobroveče. Dobroveče. Halo. Dobroveče, gospođo, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Htjela sam da pitam, dobroveče, najbolje doktorki na svijetu. Jo, hvala. Nije baš tako. Maja ovde, 52 godine imam. Otkriven mi je rak dojke. Bio je mali, 3 milimetara, ali metastazirao. Dobro. Interesuje me jedno. Zašto u našoj medicini nije praksa da se primarni rak operiše kad ima metastazu? A izvinite, gde je metastazirao? Na plućima. A veličina je 3 milimetra? 1,3 milimetra. A, 1,3 milimetra. Dobro, da znate, verovatno, slučaj Maja ovde. A, Maja, vi ste? Da, ja. Zlato moje. Imala sam metastaze kasnije na kičmi. To ja sve znam, Zušo, da. Limfni čvorovi. Malo pre sam ja o vama pričala da čekamo lek već malo duže, je li tako? Čekamo već 3,5 meseca. Dušo, pitanje je zaista na mjestu. Pitanje je zašto u našoj medicini nije praksa da se primarni rak operiše ako postoje metastaze. U redu, hvala vam. Hvala vam puno, Maja. Profesorka? Čak je sad, ne samo ako postoje metastaze, čak ako je rak veći od 2 cm, a još ima taj neki HER2 pozitivan okruger, kakav je imala i gospođa Maja sa takvim molekularnim podtipom,
preporučuje se da će se veća efikasnost postići ako se prvo prima terapija, a kasnije planira terapija. Zbog toga. A i ovo, to isto važi da je već otišao na organe važne, kao što su pluća, jetra, na visceralne organe, i da, pošto je bolest sistemska, nije lokalna, nije samo rak od samog početka, nije samo rak dojke, nego ćelije su i po cirkulaciji, zato je prvo potrebna sistemska terapija, neka koja će delovati na ceo organizam, a stavovi noviji su, posle takvih terapija, treba hiruški otkloniti sve što se može. Tu je Maja u pravu. Jasne. I mi bi planirali i kod nje to i da će Bog da odreaguje pa da može nešto od toga da radi. Slušamo narednog gledalca, pretpostavljam gledateljku. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Dobroveče. Htela sam samo da vas pozdravim, vas Dušica, izuzetno cenim, a posebno profesorku. Hvala vam. Ja sam samo jednom kod nje bila na pregled, vrlo je ljubazna, stvarno lepo to objašnjava i stvarno je se, vidim samo da je pozdravim, ništa više ne dovolite za nešto više, ako bude, vidjet ćemo. Hvala. Vrlo lepo izgleda. Eto, pozdrav vam. Hvala. Profesorka, da li možete reći vaš broj telefona za sve one gledateljke koje možda žele da se konsultuju sa vama i da vas nešto pitaju? Vrlo rado mogu. Recite vaš broj telefona. Moj broj telefona lični je 063 460 177. Dostupna sam do 3 posle podne i uveče od 7. Dobro, znači neka budu slobodne da konsultuju. 634-60-177, ponovit ću na kraju emisije telefon, znači mogu, znači slobodno, bez problema, bez da vas pozovu i da vas pitaju za savjet. To je meni zadatak od Boga. Ako može, sve što damo, to je naše i treba činiti ljudima sve što se može. Jasno. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Poštovani, izvolite. Da li mogu da se uključim na televiziji Belami? Mi smo vas već uključili u programu, izvolite. Hvala. Izvolite. Evo, halo? Izvolite. Samo pitam doktorku nešto, mogu li? Možete, slušamo vas. Slušam, slušajte. Ja imam snajanje u živo od karcinoma materice, pa nadalje. Međutim, imam dve devojčice njene, jedna je 21. godina, jedna je 19. godina. Da li mogu da, mislim, dobijem neki savjet i ne daj Bože da zaštitim njih, da sutra da ne bi eto tu genetika prouzrokovala kod njih? Da, odlično pitanje. Da, mi smo malo čas govorile na tu temu. Hvala vam puno što ste javili. Odgovorit će vam profesorka, pre toga slušamo naredno pitanje. Dobroveče. Hvala, dobroveče. Dobroveče, izvolite, gospođo. Molim vas, pogledala sam da je doktorica, poštovana doktorica, koja je previše, ja mislim da zrači ljubavlju, samo da se ode kod doktorice već i boj gledan. Hvala vam. Endokrinolog i da li mogu da pitam u vezi tetera? Možete. Možete. Ja sam dijabetičar, ja baš sam sad izmerila šećer 11,2, pijem Fortifu, pijem uporne, pijem amarin, pijem glukormir i od 11,2 ne ide ni gore ni dole. Iako pazim šta jede, međutim, otac mi je umro dijabetičar, brat rođeni mi je umro dijabetičar. Molim vas, da li da pređem na insulin i radim privatno. Da li držite dijetu, da li vodite računa o tome šta jedete? Tako. Držim dijetu i ovo, ali eto, ne znam od svega, ne spada. Ne spada uopšte. Hvala vam. Sad sam izmerila 11,3. Da, eto. Hvala vam puno, opasan je to. Kažete, profesorka, vi to bolje znate. Šta ćemo prvo dobro? Evo kažite najprve ovoj našoj poslednjoj gledateljki u vezi šećera, pa ćemo se vratiti na... A bez obzira što sam endokrinolog, ja se najviše bavim hormonima vezanim za dojku, vezanim za jajnike. Ovo nije najuža moja oblast i ja bih zamolila gospođu da se konsultuje sa doktorom sa klinike za endokrinologiju koji je vodi.
mnogo je ružno da svi sve znamo i da smo najpametniji za sve. Upravo ste, izvinite, gospođo, to nije moja najuža oblast. Ja bih na vaše mesto to uradila. Da, i da se vratimo sada na pitanje naše prethodne gledateljke koja je rekla da je njena snaha umrla od kancera materice, a da je za sobom, znači, ostavila dve devojčice koje su stare 21 godinu i 19 godina. Da li bi one trebalo da... Ne, za rak materice još uvek nema definisanih gena kako bi se preneo rak materice na sledeće generacije. Definisani su unazad 30-40 godina, možda i više, ne znam baš tačno, upravo ovi geni koji sam rekla BRCA1 i BRCA2 i za zadnjih 20 godina još 30-ak gena odgovornih za dojku, za genetski uslovljen rak dojke, jajnika i sve ono što smo pričali. U porodicama gde ima dva obolela sa iste strane ili tri i više kad se uzmu obe strane ili jedan, ali mlađi od 40 godina, jako je korisno da ta osoba koja je bolesna, ona prvo uradi genetski test, to je najpouzdanije, u slučaju da je taj test negativan, ne treba da radi više niko iz porodice. U slučaju da je pozitivan, radit će deca i drugo, treće koleno. Jasno. I muški i ženski. Vrlo često se pominje hrana i dovodi se u vezu sa rakom. Koliko je hrana bitna i odabir zapravo zdrave hrane? Budite sigurni da ništa što jedemo i pijemo ne može da spreči rak, niti išta što jedemo i pijemo može da izazove rak. Sve su velike priče. Nisam isključiva. Ne treba ni u čemu da preterujemo. Osnovno je mera u čemu, u svemu. Dobro. I treba da pratimo naš genetski kod sa ovih područja. Znači, za nas je prasenca, kao što smo svi jeli sad za Božić, pa ćurka, pa sve do pihtije, pa sve do salate, voća i povrća. A čekajte, možemo zaista čitati šta kažu o tome nutricionisti, pa kažu da crveno meso svega dva puta nedeljno, nikako više i preko toga, zato što je dokazano. Pa mese prerađevine, pa tako, možete svašta pročitati. Postoji studija u svetu, saopštena na Svetskom kongresu onkologa, prisustvovala i slušala akademika sa Kolumbije iz Njujorka, koji je 3 sata saopštavao svoju 30-godišnje ispitivanje da li išta što jedemo i pijemo može da spreči rak ili da izazove. 3 sata, to je do te preciznosti podeljeno u vrste raka, podeljeno u belce, crnce, žute, ovakve, onakve, stare, mlade i na kraju je predzadnji slajd bio nothing. Ništa. Dobro. Prema tome, jedite, pite i veselite se. Ali sve u umerenim dozama, je tako, ne treba preterivati. Gojaznost je veliki rizik za rak dojke, posebno kod žena starijih, posebno kod onih koji ulaze u klimaks. I zato se preporučuje fizička aktivnost, ali pre svega, najprostiji, ništa ne košta, brzi hod 20 minuta dnevno. Da to usadimo deci kao što peru ruke, tako i brzo da hodaju 20 minuta dnevno i tako celog veka. Znači, i šta bi kao preporuku rekla sa ovog holističkog aspekta van lečenja tela, a to je da svaka od nas treba, a sad kažem za bolesne žene, pa ću reći za zdrave, za bolesne od saopštenja dijagnoze, pa nadalje, osim lečenja tela, neophodno je da se leči i duša, a zašto? Da bismo upoznali sa psiho-onkologom, sa psihoanalitičarom kakav je subspecijalista Nenad Cvetković i pokojni moj duhovni otac, a to je Vladeta Jerotić. Znači, nadam se da će biti svetac posle, svakako neprevaziđeni i mnogima je duhovni otac, ne samo meni. Stalno su insistirali i govorili, ako ne budemo bolji, bit ćemo gori, to je stala jevrejska poslovica. Treba da stepenice rastanja su neprekidne. Treba da uzrastemo svaki dan pomalo, da volimo, da budemo puni empatije, da budemo darežljivi i još da doživimo svoje preumljenje.
Mi ne poznajemo žene koje su se razbolele. Nisu stigle, radeći za sve i svakoga, da upoznaju sebe uopšte. Da upoznajemo sebe, svako od nas ima i dobro i loše, i loše, niko nije idealan, da ono što je loše gledamo da ispravimo, ono što je dobro da pojačamo i da doživimo metanoju, preumljenje. Oni su sa mnom, neizmjerno sam im zahvala, to uspjeli. Ja to sada radim, pored lečenja tela, lečim i dušu, znači bavim se psihoonkologijom, jer sam prošla sve ovo i trenirala se za to, jer je metanoja, preumljenje, to znači resetovanje. Vi ste nova ličnost kojoj onaj rak ne pripada. Ja sam nova Slađana kojoj onaj rak koji je pripadao Slađani pre 10 godina više ne pripada ovoj novoj. E, tako treba svaka žena. Lepo ste to rekli, neka to bude poruka upravo za sve žene. Profesorka, hvala vam puno na... A srećna srpska nova godina, dušica za sve. Da, evo, da poželimo gledaocima srećnu srpsku novu godinu. I da naprave krosne i u svaku da stave po jednu želju. Eto. Tako je. Da, hvala vam. Hvala vam još jednom na gostovanju. Hvala vama, poštovani gledaoci. Pratili ste emisiju Odgovorni. Vidjet ćemo se u ovoj istoj emisiji naredne nedelje od 18:15. U međuvremenu svakog radnog dana emituje se emisija Između redova. Želim vam prijatno večer.